Katarina, šta je tebe opredelilo da dođeš u bočnu školu i upravo na body fitness? Pa ne znam, jednostavno to volim da radim, da vežbam. Da na neki način aktivnije provedeš zimski raspust. Da. A da li je tu jedan drugi motiv da se malo bolje izgleda, da se... Da. Koje vežbe radiš? Pa koje mi kažu, treba skoro sve. Tu imaš instruktora, tako? Da se ne povrediš? Da. Jesi dobila upalu mišića možda? Ne. To radim i kod kuće. Vežbaš redovno i kod kuće, tako? Pa zavisi, a sad ću da počnem redovno. Ovo je postao i takmičarski sport. Da li možda i o tome razmišljaš da se sutra možda i takmičiš u ovom sportu? Pa ne znam sad, možda. Sve zavisi od rezultata koje ovde postigneš. A kakva su tvoje očekivanja? Pa mislim da ću ti napraviti vremenu.